Recite mi, kakvi su vaši planovi za ovo leto? Pa, ovo je jedan od lepših planova za ovaj početak leta, ovo je divna prilika. Radujem se što imamo, eto, poslednjih godinu dana neke lepe stvari da delimo zajedno s našim klubovima. Planovi za leto, pa porodično, neko letovanje i tako. Ja sam da bi otkrila da će uskoro njena čestica i njena prvi razred. Da, kreće u septembru, Bože zdravlja, eto, došlo je to vreme, polako. Bićemo svi ponovo u školi, kako to ide. Potrudit ću se da vam kažem nešto, mada sad deca sve što učite mnogo davno, sve do ovoga što sam ja učila, ali eto, ako bude trebalo, mislim da neće. Naći će se neko da pomogne i prebaki. Reci mi, Goco, koliko se često viđate sa Zoricom i Kemišem, pošto i vi imate obaveze i one? Bez obzira na obaveze, vrlo često. Mi smo kumovi, prijatelji, delili smo u životu i ružno i lepo, evo, hvala Bogu, sad lepo. Došlo je, bili smo u Ciriku skoro, pre jedno mesec dana, tako da družimo se. Viđamo se, družimo se, to je prijateljstvo koje traje i koje će, hvala Bogu, trajati i naša deca će nastaviti, to je ono najvažnije. Bog na nebu, kum na zemlji, znate kako se kaže. Kako se Ema i Milica slažu? Doduše, u Srbiji je malo kumstvo devalvirano, ali mi to nećemo dozvoliti. Kako se Ema i Milica slažu? Milica slabo se slažu, ali se slabo viđaju. Eto to je, ono, videli smo se jednom. Tako da, razlika je 3 godine, pa već je tu, kad je razlika 3 godine, on period je to videli smo da ste nedavno bili na odmoru u Hurgadi sa drugaricom. Kako ste se proveli? Pa lepo, bilo je toplo, lepo. Moje 3 drugarice i ja, eto, dali smo sebi malo odušku. Priprema za leto. Je li ima vremena da se malo odvojite od porodice i dajte vremena samo za sebe? Pa ja nešto nemam, ali me oni teraju. Tako da, eto, sad je valjda došlo vreme da oni mene kupe kartu i kaže mama, putuješ sa Dragicom, sa Gocom, sa drugom Gocom, sa Vericom i tako. Recite mi, koje vi slavlje pamtite kao najlepšu u vašem životu? Može i neko jako davno. Pa, znate šta, naša slavlja, naše slave, Kišaban bio s nama, to je nešto što je onako bilo naša kompletna porodica i eto, to je nešto što je obeležilo naš život i što je uvek ono najlepše. Ovo sve drugo, naravno, radujemo se svemu, ali uvek je ta praznina. Hvala. Hvala vama.